Bez cenzure. Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u emisiju Bez cenzure u produkciji televizije KTV. Šta je ono što utiče na visinu kamatnih stopa, od čega zavisi koliki je kurs dinara, odnosno evra, i koliko će biti inflacija u 2008. godini, reći će nam u narednih sat i 20 minuta guverner Narodne banke Srbije, gospodin Radovan Jelašić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Volio bih da na samom početku naglasimo šta je ono što sve zavisi od Narodne banke Srbije, od vođenja monetarne politike, u čemu se slaže sa fiskalnom politikom koja je predviđena u 2008. godini. Ono što smo poslednje videli da je bilo saopštenje iz Narodne banke Srbije jeste da će ona biti restriktivna, vodit će restriktivnu monetarnu politiku, pa možda na samom početku da objasnimo na čemu se bazira i zašto baš opredeljenje za restriktivnom monetarnom politikom u 2008. što se naslanja na program koji ste imali u 2007. Pa sigurno restriktivna monetarna politika je u interesu svih građana, u interesu privrede. To znači da mi treba da održimo jednu nisku stopu inflacije. Mi smo maja prošle godine zacrtali za ovu godinu cilj bazne inflacije između 3 i 6%. Mi smo sigurni da ćemo to postići, međutim, uzimajući u obzir šta se dešavalo u svetskom okruženju, isto tako u Srbiji, mi smo primorani da bi taj cilj postigli, da povećamo nivo restriktivnosti, zbog toga smo poslednji puta podigli isto tako i našu referentnu kamatnu stopu, ali još jedan puta da bi bili sigurni da građanima obezbedimo jednu nisku stopu inflacije i naravno sa time isto tako da bi ispunili i cilj koji je propisan zakonom o Narodnoj banci Srbije, a to je osnovnici Narodne banke postići i održati stabilnost cena. Možemo li objasniti bazna inflacija 3,6%? Zašto bazna? Šta je ono što je bazna? Postoji više tipova? Jeste. Što se tiče stope inflacije, Narodna banka za sada, naglašavam za sada, cilja isključivo baznu inflaciju, to su one cene koje se slobodno formiraju na tržište, dakle država nema nikakve direktne uticaje na to, dakle to nije, naglašavam, struja, nije nafta, nije TV pretplata i tako dalje, dakle to su one cene koje se isključivo slobodno, dakle putem tržišnih mehanizama, formiraju na tržištu i pošto u Srbiji još uvek negde oko 45% cena je negde pod direktnom ili indirektnim uticajem države, zato smo se odlučili da se skoncentrišemo isključivo na baznu inflaciju. Još jedan puta prošle godine, dakle decembar na decembar, decembar 2007. na decembar 2006. bazna inflacija je bila 5,4%. Mi smo je zacrtali između 4 i 8. Ukupna inflacija je, nažalost, bila mnogo viša, ali smo sigurni da ove godine putem naše dodatne restriktivne monetarne politike da ćemo postići da bazna inflacija bude između 3 i 6. Teorija prepoznaje dva tipa vođenja monetarne politike. Jedno je restriktivno, drugo je ekspanzivno. Kako ste se odlučili baš za ovaj prvi tip? Pa jedno je sigurno u jednom vremenskom periodu kada imamo eksterne šokove poput cene nafte, značajnog povećanja. Imali smo jedno povećanje svetske cene nafte, jedno dupliranje tokom 2007. godine. Imali smo isto tako jedan šok poljoprivrednih cena prošle godine. Cene poljoprivrednih proizvoda su se povećale za 25%. Isto tako smo imali jedan predizborni ciklus. Ako bi NATO, Narodna banka, sada još dodala ekspanzivnu monetarnu politiku, nama bi se jako loše, jako crno pisalo. Dakle, ako imate te šokove sa strane, naravno neko mora ovde da bude restriktivniji, za razliku od političara gde nigde ne piše zakonom šta je njihov cilj, u zakonu o Narodnoj banci tačno piše, dakle naša obaveza je da uzimajući sve to u obzir, uradimo sve da se stabilna cena postigne i zato naravno kad su šokovi tu, Narodna banka treba da bude još restriktivnija, mi to i radimo, ali naravno pokušavamo sve to da uradimo, a da budu minimalni negativni uticaji kako na privredu, isto tako i na građane. Da bi vođenje vaše monetarne politike bilo uspešno, neophodna vam je saradnja, odnosno korelacija sa fiskalnom politikom. Da li je ima? Naravno da saradnje ima, dakle ja sam stalni gost, kako bi se to reklo, na sednicama vlade Republike Srbije, isto tako i njihov predstavnik je svaki puta tamo kada mi imamo naš monetarni odbor, dakle dva puta mesečno, da bi i oni znali tačno mi šta radimo, zbog čega radimo, da bi i Narodna banka isto tako bila informisana vezano za to šta je to što vlada preduzima. Naravno, druga stvar je u kojoj meri se na osnovu mišljenja našeg tamo i njihovo kod nas nešto konkretno i uradi, ali je jako važno da se zna još jedan puta, nama mnogo više pomaže ako znamo šta je to što će
vlada uraditi sledeća 2, 3, 6 meseci, godinu dana, nego dakle, vremenski period u kome će oni nas informisati je mnogo, mnogo važan da bi mi mogli da preuzmemo jedno korektivne meru, jer jedno je sigurno, građanima treba da bude sasvim svejedno da li će više preuzeti fiskalna, više monetarni, što njih zanima je isključivo da imamo jednu stabilnost cena, odnosno ako vide da je to došlo do, ako dolazi do određenih poremećaja, njih samo zanima da to treba da se reši, a sad još jedan puta da li će to biti veća fiskalna restrikcija ili monetarna, oni ne treba i ne moraju da brinu zbog toga. Pa s obzirom na to da nam je vlada nestabilna, kako onda možete da projektujete šta je ono što će vlada raditi 2 do 3 meseca kad ne znamo ni koliko će da zaseda? Da, pa jedno je sigurno, dinar je dinar i ako imate dinar, odnosno evro na računu, vi ne možete od toga više da potrošite. Dakle, mi tačno ne samo znamo šta vlada planira da potroši, kakav će biti budžet ove godine, nego i kojom dinamikom. I naravno, pošto račun države se nalazi kod nas, kako dinarski devizni, isto tako možemo to tačno otpratimo. Naravno, život ide dalje, neovisno toga da li se vlada sastaje ili ne. Dakle, još jedan puta ima prihoda, ima troškova i mi svakako smo u dnevnom kontaktu, isto tako i sa Trezorom, isto tako i sa Ministarstvom financija i naravno na osnovu toga preduzimamo naše mere, neovisno toga da li ima svake nedelje vlade, odnosno neovisno toga šta se dešava na političkom delu. I vaša projekcija da će inflacija do kraja marta, odnosno u prvom tromesečju ove godine, biti nešto preko 11%. Dakle, još jedan put ako pogledamo mart ove godine na mart prošle godine, najverovatnije ćemo još imati u prvom kvartalu ove godine jedan trend povećanja ukupne inflacije, dakle, naglašavam, tu je bazna, plus sve one cene koje se formiraju pod ingerencijom države. Naravno, tu država ima jednu značajnu ulogu, da li će povećati cenu struje, da li neće, šta će biti sa akcizama i tako dalje i tako dalje. Dakle, mi polazimo od toga da ćemo još marta imati jedan povećani trend inflacije, da bi onda na osnovu ne samo onoga što vlada planira, nego i što monetarna politika treba još dodatno da uradi, da tamo negde od trećeg kvartala ove godine krenemo ponovo u silazni trend inflacije i na kraju godine da se postigne cilj što je Narodna banka zacrtala od 3 do 6. Šta je sve uticalo na to da projektovana inflacija u prošloj godini ipak premaši ono što je bio plan? Jedno je sigurno, imali smo s jedne strane neke eksterne šokove, malo pre sam pričao o tome u kojoj meri se povećala maloprodajna cena nafte, dakle na svetskom tržištu dupliralo, u Srbiji je to značilo malo povećanje maloprodajne cene za nekih 30-35%, isto tako cene poljoprivrednih proizvoda koje su se povećali za 25%, dakle to su ti eksterni šokovi. Naravno, i mnogo snažnije zemlje, uticajnije, nisu mogle ništa da radu protiv toga, zato ja ne bi toliko vremena ni proveo sa time da to objašnjavam, nego kod mene su uvek samo postavio pitanje što je to što mi možemo i moramo da uradimo, a da bi takve jedne dodatne šokove neutralisali. Pored toga, imali smo jedno mnogo duže formiranje jedne vlade nego što je to bilo originalno planirano, da bi onda na kraju imali još dodatni politički ciklus, a to su predsjednički izbori. Naravno, svaki puta se uvek samo za malkicu poveća javna potrošnja, a naravno, ako ima premnogo novca u sistemu, neko to treba da povuče. To znači da je potrebna restriktivnija politika Narodne banke Srbije, ali očito ni to nije bilo dovoljno, a da stopa inflacije bude mnogo manje. O tome naravno i da ne pričam da je i vlada sama planirala u poluvremenu jednu inflaciju od 6% do kraja godine, koja se posle toga završila na 10%. Kada kažete i poskupljenje poljoprivrednih proizvoda uticalo na ukupnu inflaciju, a poljoprivrednici kažu poljoprivredni proizvodi su poskupili zbog toga što smo imali sušu, a onda vidimo da su i zapadne zemlje isto imale probleme sa sušom, ali nisu imali toliko povećanje inflacije. I isto i kod njih poskupljivala nafta kao i kod nas, pa nisu imali toliko inflacije. Da. Jedno je sigurno, kod nas je naravno struktura sasvim drugačija, dakle udeo poljoprivrednih proizvoda u ukupnoj stopi inflacije je mnogo veći, pošto mi još nismo u toj meri razvijena zemlja, naravno u potrošačku korpu, isto tako poljoprivredni proizvod urade sa mnogo većim procentom. Isto tako konkurencija kod nas nije toliko velika kao što je to
u drugim razvijenim zemljama, ali jedno je sigurno, sudeći po cenama poljoprivrednih proizvoda, očito nas je Bog najviše kažnjavao, pošto usporedivši sa svim ostalim zemljama u regionu, nigde u toj komeri nisu povećane cene poljoprivrednog proizvoda kao što je to bilo u Srbiji. Dakle, ni u Bugarskoj, ni u Mađarskoj, ni u Rumuniji, ni u Hrvatskoj, ni jednoj drugoj zemlji. Ima li to veze sa nekim monopolima? Ja se nadam da će o tome pričati oni ljudi koji su zaduženi i za taj deo. Ali kažem još jedan puta, u najvećoj meri su naši građani bili kažnjavani zbog te suše, odnosno zbog tih eksternih šokova. I naravno, uvek je jedno pitanje šta je to što država preduzima, a druga je stvar u kojoj meri se to reflektuje i na cenama poljoprivrednih proizvoda, jer još jedan puta mnogo više se ceni rezultat nego rad. Dakle, još jedan puta i sve one mere koje su donete treba da se gledaju isključivo ko zna očari da li od toga bilo neke konkretne vajde. Dakle, da li je danas, recimo, evo konkretan primer, jestivo ulje jeftinije po osnovu odluke vlade ili nije. Dakle, da li ima jeftinije jestivog ulja ili nema? Ne znamo gde je ono koje je navodno jeftinije uvezeno. Ja kažem, samo mogu da konstatujem, ja još to ulje nisam vidio u radnjama, ali kažem još jedan puta, od mera ima samo toliko koristi koliko se od toga konkretno isprovede, a sve ostalo je, kako se to kaže, politički marketing. Govorili smo o tržištu, o konkurenciji. Ono što je sigurno je da je prilična konkurencija među poslovnim bankama koje su na tržištu Srbije. Imamo ih preko 30 koje u ovom trenutku posluju. One nude prilično identične kredite kada govorimo o tome kolike su kamatne stope, što nas kao potencijalne potrošače kredita najviše interesuje. I onda kažemo, pitanje je za guvernera, a zašto su te kamate toliko velike u Srbiji, ako znamo te iste banke, takođe nude slične kredite u svojim matičnim zemljama iz kojeg su došle, a tamo su krediti ispod 5%, a kod nas ne možete naći kredit, gotovo da ne možete koji ispod 5%. Pa ja samo mogu da kažem, evo možemo odmah da se kladimo, ako mi danas pronađete neki kredit u zapadnoj Evropi na vremenski period duži od 10 godina, ispod 5%, mislim, svaka čast. Dakle, još jedan puta, ja mislim da uvek treba da uspoređujemo iste kategorije. Dakle, po osnovu statistike Evropske centralne banke koja se objavljuje jednomesečno, minus po tekućem računu unutar Evropske unije, naglašavam, to je 15 zemalja koje su ušle i koje koriste već danas euro kao zakonsko platno sredstvo, je 10,6%. Dakle, još jedan puta, minus po tekućem računu unutar Evropske unije, dakle, Nemačka, Portugal, Francuska, Austrija, je 10,6%. Dakle, to su one kategorije koje treba uzeti u obzir, a ne hipotekarni kredit obezbeđen i od strane države, recimo u Nemačkoj ovde sa nekim nedozvoljenim minusom. Dakle, jedno je sigurno, mi smo imali jedno značajno smanjenje kamatne stope pre 5 godina dobiti kredit je značilo bukvalno kao dobiti na lotu. Niko nije ni pričao o tome koji su uslovi, nego samo se hvalio sa time da je dobio kredit. Pre isto tako 4-5 godina, kad je neko pričao o hipotekarnim kreditima, ljudi su smatrali da je to vređanje inteligencije, da toga nikad neće biti. Hvala Bogu, među vremenu već i tih i takvih kredita ima. Jedno je sigurno, Srbije još uvek ima jedan rating od 2B-, što je za 4-5 stepenice ispod onoga gde se nalazi jedna Rumunija, za 5-6 stepenice ispod onoga gde je Mađarska, 7-8 ispod onoga gde se nalazi Slovenija. Dakle, još ovde ima mnogo, mnogo što mi treba da uradimo, ali još jedan puta na dobrom smo putu, treba samo u tranziciju, što je apsurd, kada postane najteže, onda treba da se ubrza, ni u kom slučaju da se stane, jer onda će novac biti još skuplji, ali kažem, još jedan puta uzimaću obzir sa kojim rejtingom Srbija ulazi u ceo proces tranzicije gde se mi za danas nalazimo. Sasvim je normalno da ista ta banka, ne znam ja, UniCredit u Italiji ili u Austriji nudi kredite koji su povoljniji, pošto oni imaju mnogo bolji rejting nego što je to u Srbiji, još jedan put, ako ga još i dan danas, ima rejting od 2B-. Koje banke od ovih 30 i nešto, znate ukupan broj sigurno? 31, dakle, posla u Srbiji. Možemo li reći koje banke su ostvarile negativan bilans poslovanja, tačnije nisu pozitivno poslovale u protekloj godini? Pa bih samo rekao da neovisno od toga da li je jedna banka bila pozitivna ili negativna, naravno ima banaka
koje su završile poslovnu godinu i sa gubitkom zbog razloga čišćenje bilansa, zbog razloga preuzimanja i tako dalje, ali to uopšte ne znači ništa, pošto su se banke značajno dokapitalizovala i naravno kapital je nesrazmerno veći od onoga nego što je bio njihov gubitak. Dakle, građani mogu sasvim mirno da spavaju sa stanovišta adekvatnosti kapitala. Mi imamo negde oko 25%, što je duplo više nego što je propis Narodne banke i mnogo, mnogo veći nego što je u susednim zemljama, a o tome da ne pričamo kakva je adekvatnost kapitala, dakle, sa koliko kapitala se pokriva celokupno poslovanje banaka. Što se tiče broj banaka, ja sam rekao da je 31, ja sam ovde uključio već i jedno pripajanje, ne znam ja, jedne prve preduzetničke koje se zove LHB i Continental banke koje imaju iste vlasnike, isto tako i jedne Vojvođanske banke i jedne Nacionalne banke Grčke gde je ista vlasnička struktura, dakle još jedan puta to je 31. Što se tiče profitabilnosti, prošlu godinu su bankari prošli mnogo bolje nego što je to bila 2006. godina, a 2008. godine proći će tako kao što će proći država. To znači da naravno mi sa našim restriktivnim merama utičemo isto tako i na profitabilnost bankarskog sektora, ali nije ovde Narodna banka isključivo, odnosno pre svega da brine o profitabilnosti bankarskog sektora, nego na prvom, a to je naš osnovni cilj, da brine o stabilnosti cena. Ako eventualno i banke moraju za to određeni deo profita da žrtvuju, to će sigurno i da urade, odnosno bit će na to primorane kroz mere Narodne banke Srbije. Možemo li da preciziramo, dakle, koliko je ukupno banaka imalo taj minus u prošloj godini, koliki je on? Ja samo znam ukupnu cifru što se tiče profitabilnosti bankarskog sektora, dakle u tome je uračunat i plus i minus. On iznosi tamo negde oko 16 milijardi dinara, to je na osnovu preliminarnih, pošto banke još nisu imale obavezu da predaju svoj godišnji izveštaj, zaključno sa 31.12. Dakle, kažem još jedan puta, sem par banaka, skoro sve su završile sa profitom, a i te banke koje su završile sa gubitkom su dokapitalizovane ili su u procesu dokapitalizacije, to znači građani mogu sasvim mirno da spavaju sa stanovišta adekvatnosti kapitala, sa stanovišta stabilnosti bankarskog sektora. Odmah govorite o tome da su oni koji su potrošači, odnosno klijenti tih banaka, mogu mirno da spavaju. Međutim, oni koji su klijenti, možda čak i dugogodišnje određene banke, pitaće ima li straha da će određena banka da ode sa našeg tržišta zbog toga što je negativno poslovala? Mi nemamo nikakvih najava, neovisno od toga koliko se neki žale i na mere Narodne banke Srbije i koliko smo mi restriktivni. Ja još do sada nisam čuo ni jednu banku koja je odlučila da zbog te i takve Narodne banke eventualno razmisli pa da posluju u nekoj drugoj zemlji. Dakle, još jedan puta svi oni koji su tu i tekako su i nadalje zainteresovani za tržište, ne gledaju samo šta će se dešavati sledećih par meseci ili godine, političari dolaze, odlaze, političke krize isto tako ima i tu, ima i u nekim drugim zemljama, ali još jedan puta oni koji su tu, oni gledaju dugoročno na Srbiju i još jedan puta ove koje posluju smatraju i nadalje da vredi raditi na srpskom tržištu i da je dugoročno to svakako profitabilan posao. Koliko su bankari ukupno zaradili u protekloj godini? Što se tiče profita, još jedan puta, on iznosi tamo nekde oko 16 milijardi dinara na osnovu tih preliminarnih podataka. A koja je banka najviše zaradila? Ne znam na pamet koja banka je zaradila i to je naprilično teška cifra za izračunavanje, jer naravno ako gledate po broju zaposlenom, onda je jedno, ako gledate na osnovu kapitala koji je uložen, to je neka druga cifra. Ako gledate apsolutno, to je ponovo neka treća cifra. Ali isto tako, naravno, neke banke žele u određenim godinama neki menadžeri da se malo dokažu, pa da pokažu malo veći profit, dakle i toga ima. Ali još jedan puta, sve u svemu, bankari su završili bolju godinu nego što je to bila 2006. godina. Pojedine cifre, sad da li je neko zaradio za par stotina miliona više ili manje, mi gledamo isključivo sa stanovišta stabilnosti bankarskog sektora, jer nam je to zadato kao zakonski cilj. Što to znači kad kažete pojedini menadžer možda želi da prikaže veću cifru od onih
mislite, možda neko realno Evo, stanje? Evo, da budem otvoren, ja da sam generalni direktor sutra jedne banke, ja bih prvo pokušao u prvoj godini da iskažem sve moguće gubitke i onih kojih nema, da bi to naravno sve prevalio na prethodnog menadžera i rekao, evo, to nisam ja, to je sve onaj koji je bio pre mene, ona je uradio sve te gubitke, ja sad tu treba da čistim, da bi onda druge godine pokazao neki mali profit, a treće ili četvrte godine, pošto uglavnom su ugovori na 3-4 godine, prikazao ceo mogući profit i ono koga nema, samo zato da bi se dokazao kako sam ja super menadžer. Dakle, još jedan puta, i toga ima, to nije samo jedan srpski fenomen, to se dešava u svim ostalim zemljama, to rade svi ostali ljudi. I kažem, jako često nivo profitabilnosti se može povezati sa time kad je došao neki novi management, odnosno kad je otišao prethodni. Ako imamo tako dobru kontrolu, kako je onda moguće da vi prikažete i među gubicima i ono što nije stvarni gubitak ili među prihodima i ono što u stvari nije prihod? Dakle, još jedan puta, to je peglanje papira koje gledamo u filmu. Dakle, kontrola se ne bavi sa time da li je neko premnogo profitabilan, da li je neko premalo profitabilan. Za nas je samo važno da banke, ako nisu profitabilne, da ima dodatne dokapitalizacije. Mi isto tako gledamo sa druge strane i to da kod tih razlika između što mi procenjujemo stvarno stanje i što banke prikazuju, da ne bude prevelikih razlika. Mi isto tako iskažemo nekoliko mera mesečno vezano za pojedine banke, isključivo zbog toga, ali naravno banke se provlače sa time, banke isto tako pokušavaju auditore da ubede ponekad, ali još jedan puta, sve to unutar one margine što zakonodavac dozvoljava i što propisuje, a naravno banke se svi sa time koriste, na kraju krajeva one su tu zato da zarade profit, a ja mislim iz toga za svaki slučaj u poslednjih 6-7 godina imaju koristi i bankari, imaju koristi i zaposleni, dakle i vlasnička struktura, isto tako građani, a pre svega naravno i privreda. U redu, pravimo kratku pauzu pa se vraćamo u studio. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure. Naš gost je guverner Narodne banke Srbije, gospodin Radovan Jelašić. Pričali smo o tome koliko su banke zaradile poslujući u Srbiji u protekloj godini, od čega zavisi kamata. Kažete, ako uzimate kredit na više od 10 godina, sigurno da ga ne možemo naći za manje od 5%. Koji tipovi kredita su, da uslovno kažemo, isplativi danas za podizanje, odnosno uzimanje? Da li su to pre svega stambeni, kada govorimo o mlađoj populaciji koja nije stambeno zbrinuta, pre nego što pređemo na privredu? Pa jedno je sigurno, ljudi ne uzimaju onaj kredit koji im je najjeftiniji, nego onaj na kraju krajeva koji im treba. Jedno je sigurno, najjeftiniji krediti su i nadalje stambeni krediti, pošto je tamo efektivna kamatna stopa, dakle uključujući sve troškove koji su vezani za te kredite i naravno ako imate još dodatnu garanciju Nacionalne korporacije za osiguranje stambenih kredita, onda možete proći tamo i sa nekih 7%, 7-8% na godišnjem nivou u evrima. Naravno, ako se zadužite u švajcarcima, što automatski znači jedan mnogo veći rizik, onda može da kamatna stopa bude manja, ali znate, uvek kažem, za poslednjih 10 godina najbolje onaj prošao koji se zadužio u dolarima, pošto neovisno od toga što u dolarima bila kamatna stopa mnogo veća, danas dolar vredi mnogo manje nego što je vredio pre 10 godina. Dakle, to što ste eventualno više isplatili na osnovu više kamatne stope, ste i tekako debelo zaradili sa time da je još jedan puta danas dolar prema evru, isto tako prema dinaru, mnogo, mnogo slabiji. Što se tiče stope rasta, u najvećoj meri su se povećao nivo stambenih kredita. Njihov obim se povećao za nekih 50-60 milijardi dinara tokom prošle godine, dakle njihov nivo se duplirao. Građani maksimalno koriste tu mogućnost što se tiče takve vrste zaduživanja. U nadi naravno da će sutra zarađivati još bolje, da će uspeti te kredite da vraćaju, a bankarima naravno isto tako i tekako interes da odobravaju te kredite na 10, 15, 20 godina, pošto je za njih na dugi rok, naglašavam, još jedan put ovde najatraktivniji prihod. Pre svega uzimaću u obzir da je to jednom obrada, jednom se daje i ne treba stalno da ih menjate, uslove, procenu, ocenu i tako dalje.
Vi ste takođe jedan od korisnika stambenih kredita. Ja sam isto tako korisnik jednog od stambenih kredita iz prostog razloga, pošto nema dinarski depozit na 50 godina, zato sam ja bio naravno prinuđen da uzimam kredit koji je vezan za deviznu klauzulu. Ja isto tako plaćam 7%, ja sam se odlučio za fiksnu kamatnu stopu pre 3 godine, kada sam uzeo taj kredit. Mnogi ljudi su uzeli varijabilnu, a sad u poslednjih par meseci je ta varijabilna viša od fiksne kamate, dok sam ja na početku platio mnogo više, jer pre 3 godine je varijabilna bila niža od fiksne kamatne stope, ja sam hteo sigurnost, a isto tako i građani sami mogu da se odluče. Evo recimo u poslednjih par nedelje Societe Generale isto tako ponudile jednu fiksnu kamatnu stopu koja je naravno više od varijabilne, ali čovjek može mnogo lakše da planira vezano za to koliko će mu biti mesečna otplata, ako ne drugo u evrima, jer naravno ako je varijabilna, to uvek zavisi od cene novca, tromesečni Euribor je to i na osnovu toga, plus naravno da ostojiš neizvesnost i kursa koji se isto tako menja iz dana u dan, iz meseca u mesec. Svaki put kada reč o imenovanju guvernera u štampi je puno naslova o tome kako je guverner uzeo kredit i da li je platio porez na to što je uzeo kredit, pa je možda ova prilika još jedan put da kažemo, ima li tu bilo kakvog prostora za bilo kakve špekulacije? Da. Pa ja samo jedno mogu reći da kad sam ja napustio Narodnu banku, ja sam krenuo sa privatnim poslom, dakle poslao sam pismo jednoj, drugoj, trećoj banci, dobio sam jednu ponudu. Ja sam naravno posle toga, kada sam dobio tu ponudu, pričao sa čovekom gde sam ja pre toga stanovao, ubeđivo sam ga 2-3 meseca da proda kuću, uspeo sam na kraju krajeva da ga ubedim. On je naravno na osnovu toga kupio sebi 2 stana. I naravno za čoveka bio pravi šok kad sam mu ja rekao, e pa znaš, sada pošto sam ipak postao guverner, ja to ne bi kupio. A onda čovek rekao, pa izvini, to što si ti postao guverner, zašto ja onda kao vlasnik kuće treba da patim zbog svega toga? I onda sam ipak odlučio na kraju krajeva da to kupim. Ja sam postao guverner krajem februara 2004. Ugovor o kupoprodaji te kuće je potpisan, plaćena je prva rata 15. aprila 2004. godine po ondašnjim cenama. Naravno, nekretnine su danas ne samo tamo gde stanujem ja, nego i u Beogradu i u mnogim drugim mestima mnogo, mnogo više, pre svega i zbog postojanja tih stambenih kredita. Jedno je sigurno, i moj kredit isto tako stoji u kreditnom birovu, isto tako je prijavljivan svake godine prilikom imenovanja koji se podnosi Skupštinskom odboru za sukob interesa. Što se tiče poreza, ne samo ja, nego isto tako i svi ostali građani ne plaćaju porez na osnovu toga koliko je kupoprodajna cena, nego dođe poreska uprava, pa proceni i ona kaže da li taj stan vredi 100 jedinica, 200 jedinica i tada se još plaćalo 5%. Hvala Bogu, u međuvremenu je taj porez smanjen, sada iznosi svega 2,5%. Dakle, još jedan puta, verujte mi da ako u mome slučaju nešto neštima, postoji ovde nekoliko desetine ljudi koji se bave sa time i odavno bi se već ispostavili da nešto ovde nije u redu, ali očito ni posle 4 godine ljudi nisu uspeli za ništa da se uhvate i da na osnovu toga iskreiraju nešto, iako je bilo naravno nekoliko pokušaja. Pa da li se prodavac te kuće osjeća prevareni zbog toga što je možda mogao više da zaradi? Pa slušajte, jer ste mu vi to na kraju priznali. Znate, ali on je isto tako kupio stan. Dakle, kupio je 2 stana, naravno i ta 2 stana danas mnogo, mnogo više vrede nego pošto je on kupio, ali kažem još jedan puta, u tom kontekstu, u međuvremenu je prosto 4 godine, ako pogledate samo koliko je vredila, ne znam ja, na Novom Beogradu kvadratni metar stana, koliko vredi danas i na mnogim drugim mestima, koliko to danas vredi, ali još jedan put, on je isto tako iz te nekretnine kupio 2 druge nekretnine i naravno tako rade uglavnom svi kupci i prodavci, pre svega oni koji žele da na takav način reše problem nekretnine. Jedno je sigurno, ja lično bi naravno mnogo bolje prošao da umesto toga što sam tako uradio, da sam se ja eventualno uselio u neki državni, društveni stan i tako dalje, pošto finansijski ja bih tako naravno mnogo, mnogo bolje prošao, nego što sam se novac koji sam zaradio isto tako u inostranstvu uložio, a sa druge strane naravno isto tako bio izložen kritikama i mnogim zaista nefer napadima, ali kažu neki
ja u to uopšte ne verujem da je to tako Srbije, da to tako mora biti, ja uopšte ne verujem da li to tako mora biti, jer ja sam uveren da može da bude i drugačije i ja sam siguran da će biti. Da završimo, jeste u dobrim odnosima sa osobom od koje ste kupili kuću? Ja sam u jako dobrim, u fair odnosima sa tom osobom. Dakle, još pre neki dan sam isto tako dobio i poziv na glasanje, prosledio sam mu, jel tako, pošto još uvek u moje poštansko sanduče stižu i te prijavni listovi za glasanje i tako dalje, ali kažem, još jedan put je on na osnovu toga kupio nešto i znate, cena je uvek na taj određeni dan, a posle toga lako je i tekako biti general posle bitke, ali kažem, i on isto tako uložio, ja sam siguran da on nije prošao loše. A da li se osjećate neprijatno kada pročitate veliki naslov, pa kažu Radovane Jelašiću vrati kuću, plati porez, tako glase naslovi? Da, da. Poslušajte, tu ima mnogo naslova i da moj brat vlasnik neke banke u Rusiji i da on radi. Ja se samo nerviram iz prostog razloga, pošto ja se samo postavljam u poziciju drugih građana Srbije. I ja zaista se sam pitam, ako ja kao guverner ne mogu da isteram istinu preko sudstva, preko tužbi i tako da, ni posle 2-3 godine, zaista čovek postavlja pitanje čemu sve ovo. Da vam dam samo jedan primer. Evo, francuski premijer Sarkozy sa njegovom sada već suprugom odleteo negde sa Ryanairom. Ryanair je od toga napravio jednu reklamu, on je njih tužio i u roku 4 nedelje bilo je presude. 60 miliona odštetu. Dakle, on je tražio jednu odštetu od nekih, ne znam ja, 300-400 hiljada. Sud je presudio, oni su dobili 50 hiljada evra, stoji u Financial Timesu prošle nedelje. Dakle, još jedan puta, sud je to uradio u roku 4 nedelje i naravno posle toga će i te firme i ti mediji videti kako će pisati posle toga. Kod nas za jednu takvu presudu treba nekoliko meseci, nekoliko godina i tako dalje. U međuvremenu firme i mediji otvaraju se, zatvaraju se i tako dalje. Ja kažem, to je zaista tužno. Opet neko kaže da to tako mora biti. Ja mislim samo najtužnije je da je to jako teško nekome ko je došao iz nekog normalnog sfera objasniti zašto to tako mora biti, jer to uopšte ne mora da bude tako. Neki od medija se zatvorio u toku sudskog procesa od kada ste podneli tužbu? Ja sam podneo tužbu, ali naravno prvo se zove jedan, pa se zove drugi, pa je na službenom putu, pa letuje, pa ima nekih drugih obaveza i tako. Dakle, samo fizički da dođu ljudi uopšte na jedno takvo sučeljavanje, na jedno takvo suđenje, to vam potraje nekoliko meseci, godina. Dakle, ja isto tako tužim na osnovu toga, pa onda ljudi imaju vremena, pa nemaju vremena, ali kažem još jedan puta, onda uopšte se treba čuditi zašto su ljudi toliko nezadovoljni sa cijelim procesom tranzicije, a to je isključivo zbog toga, pošto taj deo vlasti i tekako sporo radi. Tužili ste više listova? Ja sam tužio jedan list po nekoliko osnova, odnosno tužio sam fizička lica koje su iznali takve stvari i sad naravno sve to ide nekim svojim životom. Naravno, postavlja se samo pitanje kakve od toga imate koristi nakon 2-3 godine, ako još jedan puta kome god, šta god padne na pamet u Srbiji može da napiše i ne snosi na osnovu toga nikakve konsekvence. E sad, počeli smo kod toga da i vi dakle otplaćujete kredit, a vrlo često isto u štampi, ali ne u toliko žutoj štampi, nego onaj koja se truje da nas bolje informiše, edukuje u ekonomskim temama, oni kažu dan za plaćanje rate bira evro kada govorimo o otplati kredita, odnosno kursu koji ima tu ključnu ulogu. Dakle, da li banke utiču na sam kurs u danima kada su otplate kredita? Uglavnom je to recimo prva nedelja meseca. Da. Evo, vi ste mi dali jedan zaista dobar primer. Neko kaže prva nedelja, neko kaže 15. neko kaže 30. 31. poslednji dan u mesecu. Dakle, u različitim bankama različiti krediti dospevaju različitih dana. I naravno, svi ljudi misle da ako jednom ili dva puta u godini upravo tog 30. ili 31. rata ode gore, da je to deo svetske zavere, da se Narodna banka, poslovne banke udružile isključivo protiv njega i tako dalje. Dakle, niko se nije žalio
zbog toga što je 31.12. bio kurs 79,5, srednji kurs Narodne banke Srbije. Svi su se žalili onda kada je krajem novembra bio viši kurs, dakle bio negde 84. Još jedan puta niko se nije žalio ni krajem oktobra, ni krajem septembra, isto tako se niko nije žalio ni krajem januara, ali niko ne zna kakav će biti kurs krajem meseca. Dakle, još jedan puta, poslovni bankari bi bili jako zainteresovani da kurs, evo današnji srednji, ne bude negde oko 83, iz prostog razloga, pošto jednom velikom broju poslovnih banaka još i plate pojedinih bankara je denominirana u evrima i oni, naravno, dobijaju dinarsku protivvrednost te plate u evrima. Dakle, oni bi bili najzainteresovaniji da kurs ne bude 83, nego da bude 85, 90. Postoji samo jedan problem zašto kurs nije toliki, a to je nema kupaca po tom nivou. Dakle, to što je danas 83, sutra može da bude svega 81, 80, dakle, odlučuje isključivo ponuda i tražnja, a naravno, mi smo sami ti koji smo doneli odluku, a postoji alternativa kod drugih kredita, kod stambenih još jedan puta nema dugoročnih, ali kod mnogih drugih kredita ima mogućnost da se po višoj kamatnoj stopi građani zadužuju i u dinarima i naravno onda svako jutro kada ustanu ne treba da brinu o tome da li će biti kurs 80 ili 83 ili 78, nego znaju tačno koliko im je rata i mogu slobodno da planiraju. Možemo da podsjetimo na trenutak kada ste odlučili da kurs dinara zavisi od ponude i potražnje, a da tu Narodna banka Srbije nema ključnu ulogu. Dakle, još jedan puta od marta prošle godine smo izmenili na kakav način Narodna banka izračunava kurs. Dakle, Narodna banka od još jedan puta marta prošle godine pa sve do današnjeg dana je svega 3 dana bila aktivna na tržištu. Dakle, jedan put maja prošle godine kada smo prodali negde oko 100 miliona dolara na deviznom tržištu da bi smirili dnevne oscilacije kursa, odnosno preveliki pritisak, isto tako i krajem novembra, to je bilo svega negde oko 4 miliona evra. I jedini posao koji ima Narodna banka sada je da prikupi sve podatke po kom kursu su poslovne banke trgovale devize između jednog drugoga i na osnovu toga izračunala prosečan ponderisani kurs za sledeći radni dan. Taj promet je uglavnom tamo negde oko 150 do 200 miliona evra. To znači niko ne može da dominira i da ustanovi kurs i naravno tržište raste svoje, radi svoje, a ako tu nešto nije u redu, naravno Narodna banka uvek može da uđe u ring, ali ipak mi smo sudije, a igrače su poslovne banke, one to treba da urade. Dobro, kako sudije u Narodnoj banci Srbije odlučuju, koji je to trenutak kada banka treba da otkupi, odnosno da interveniše? Dakle, za nas kao sudije najvažnije je prvo da se igra. Dakle, još jedan put ako vidimo da nema prometa, a to se ponekad dešava, onda mi malo namažemo tu mašinu, pa mi iziđemo pa kažemo mi smo spremni da prodamo 3, 4, 5 miliona evra. Neovisno od toga po kom kursu, dakle mi ne kažemo po kom kursu prodamo, mi samo kažemo mi nudimo 5 miliona, pa neka tržište sam odluči na kom nivou. Dakle, još jedan puta, za nas je važno da tržište funkcioniše, dakle da ima prometa. Za nas je jako važno, isto tako da te dnevne oscilacije ne pređu određeni nivo pa da se tržište blokira. Ako su prevelike oscilacije, onda uglavnom tržište stane. Ajte sad stanite tu kod druge tačke pa nam precizirajte u kom trenutku se dešava da nema prometa, a u kom trenutku se dešavaju velike oscilacije. Dakle, još jedan puta, ako su dnevne oscilacije prevelike, ali šta je to što utiče na te velike oscilacije? 1,5, 2,5, recimo, mi dobijemo snimak sa tržišta, pratimo stalno to tržište i recimo, ako dobijemo informaciju oko 11 sati, da evo, tog radnog dana do 11 sati banke su istrgovali svega par miliona evra, to je za nas najbolji dokaz da tržište ne funkcioniše. Dakle, još jedan puta, ako vidimo da nema kupovine i prodaje deviza između poslovnih banaka, to znači da nema tržišta i onda mi kao Narodna banka iziđemo i kažemo, evo, mi ćemo prodati, jer očito tu sa ponudom i tražnjom nešto ne funkcioniše. Ali možemo to povežemo sa nekim dnevnim dešavanjima, kao što su izbori, uvek ima dnevnih dešavanja, neko računa u jedan pravac će ići, neko će računati da će ići u drugom pravcu, ima tu naravno i političkih turbulencije, ima ne samo onoga što se dešava na Srbiji, pošto Srbija je deo sveta, sa stanovišta tog funkcionisanja finansijskog tržišta, ne znam ja šta se desilo u Turskoj, šta se desilo u Mađarskoj, šta rade pojedini investicioni fondovi, ali još jedan puta, za nas je najvažnije da ima prometa, dakle da se igra
nastavlja, dakle da banke kupuju i prodaju, to je jedna stvar. Druga stvar, da marže, dakle po kome banke kotiraju, jer banke uglavnom 95% radnih dana kotiraju na nivou 10 para, to znači oni iziđu i kaže ja sam spreman po 82.3 da prodam, a po 82.2 sam spreman da kupim. Dakle, oni imaju tih 10 para. Dakle, ako te marže naglo se povećavaju, to je za nas isto tako dokaz da mi treba da uđemo, pošto tržište ne zna u kom pravcu će da ide. I naravno, ako jedan određeni nivo kursa ostane na previsokom nivou i mi vidimo da zbog toga će se narušiti naš cilj da postignemo baznu inflaciju, to je treći najvažniji razlog zbog čega bi mi posle toga ušli na tržište i zbog čega bi mi kao sudije narušili igru, jer još jedan puta mi nismo tu da igramo, nego isključivo zato da sudimo. Takvih dana je tokom 2007. godine, kad smo najavili novu monetarnu politiku, bilo svega 3 dana, a ove godine još jedan put još nismo bili prinuđeni da budemo drastično aktivni na tom tržištu i nadamo se da će igrači odraditi svoje i da mi kao sudije možemo da nastavimo da budemo samo sudije. Koliko novca imate spremljeno za dnevno takvo sudelovanje na tržištu? Dakle, rezerve Narodne banke iznose 14,5 milijardi dolara. Od tih 14,5 milijardi dolara na našim, kako bi se to reklo, tekućim računima se nalazi negde oko jedne trećine, a drugo je naravno uloženo u prvoklasne hartije od vrednosti, isto tako oročeno na neki duži vremenski period, ali kažem još jedan puta, mi možemo, ako treba, preko noći da mobilišemo i milijardu, 2 milijarde dolara. Dakle, to su zaista ogromne sume. Vi biste spremni toliko da plasirate? Naravno, mi gledamo ne samo te milijarde, ne gledamo i one milione i naravno naš cilj nije još jedan puta da mi poremetimo celokupno finansijsko tržište, jer da mi uđemo sa takvom sumom para. Šta bi se desilo? Pa jedno je sigurno, prvo cela igra bi izgubila smisao. Dobro, jel bi došle poslovne banke pa da kažu šta se sad ti tu nama zamajavaš, jel tako, kada ti imaš toliko novca, onda nemoj nas kao da izigravaš, da hoćeš da gledaš igru, dakle, finansijsko tržište, nego onda centralna banka igra isključivo igru. Dakle, to naravno nikako nije cilj. Ja sam samo zato koristio tu sumu da dokažem da naravno Narodna banka raspolaže sa značajnom sumom novca. Može, ali još jedan puta, izazov nije da mi svaki dan utičemo na tržište, nego da mi sa minimalnom sumom novca utičemo na to da imamo jedno efikasno devizno tržište i da se ono formira, dakle da se kurs formi na osnovu ponude i tražnje, a ne Narodna banka svaki dan da ulazi i da ona determiniše kurs. Ali kažem još jedan puta, za ne daj Bože, naravno zato su rezerve 14,5 milijardi, ali to nije izazov da mi koristimo svaki dan te rezerve, nego tu su poslovne banke, one treba da to odrade. I moramo napravimo minimalnu pauzu. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure. U gosta nam je guverner Narodne banke Srbije, gospodin Radovan Jelašić. Pričali smo o tome kako nam je kurs, odnosno vrednost dinara plivajući u odnosu na evro ili evro plivajući u odnosu na kurs dinara. Šta je pravilnije reći? Pa, dinar pliva na osnovu onoga što se radi u eurozoni, ali to tako pliva i mađarska forinta i bugarska leva i tako dalje, i tako dalje. Kada kažu da ovaj sadašnji kurs koji je od oko 80-83 recimo, ne odgovara izvoznicima, šta vi kažete? Pa, mene zaista zanima ko je taj kurs, recimo, koji bi danas odgovarao Zastavi, koji bi danas odgovarao mnogim tim preduzećima. Znate, ja to mogu samo da napravim neku paralelu, recimo, sa onima šta ljudi pričaju i šta na kraju krajeva očekivaju. Da vam dam konkretan primer. Malo pre smo pričali o nekretninama i danas jedan kvadratni metar stana na Novom Beogradu ne vredi zbog toga 1500 ili 2000 evra, pošto je tamo uloženo više cementa, više, ne znam ja, maltera, šodera i tako dalje, nego to je trenutno ponuda i tražnja. Dakle, to je tržište. I danas 1 evro vredi 83, ne zbog toga, pošto je nekom trebalo toliko
dinara da uloži da bi stvorio taj evro, nego isključivo, pošto je na osnovu toga ponuda i tražnje. Znate, ljudi dolaze i kažu, da li struje 5% više, ne znam ja, radna snaga košta toliko više, benzin je toliko, to zaista u jednoj tržišnoj orijentisanoj privredi, to je jedna objektivna stvar, i ne može niko da se dođe i kaže da, ali ja sam utrošio 10% u stvaranje isto tog evra i onda ja sam mislim da treba da bude umesto 83, 91. Samo jedna stvar, ko je danas, ko zaista misli danas da bi, da kurs nije između 80, 83, jer bi mi mogli imati maloprodajnu cenu naftnih derivata od 91,5. Da li bi mogli imati takvu cenu mleka, da li bi mogli imati takvu cenu hleba, da li bi mogli da održimo jednu relativno nisku stopu inflacije zbog te i zbog tog stabilnog kursa danas inflacija, neovisno toga što imamo povećanje cene poljoprivrednih proizvoda za 25%, još je uvek na godišnjem nivou oko 10%, bazna na 5,4%, da toga nema, odavno bi već bila pokrenuta jedna inflatorna spirala i onda krene a ko će više, danas se podignu cene, pa sutra se očekuju plate i tako dalje. Jedno je sigurno, ako neko iz toga ima negativno iskustvo, a nažalost predugačko iskustvo, 40 godina, to su svakako građani Srbije, i nikada ne može građanin da prođe bolje u toj u tom boju, dakle, sa inflacijom, jer dokle one dođe do toga da se njemu poveća zarada, cene će otići mnogo, mnogo više. Dakle, još jedan puta, ponuda i tražnje je ta ko odlučuje o tome da li će 1 euro vredeti 83 ili će vredeti 82. Naravno, svako izvoznik treba da gleda da bude što efikasniji, da pronađe što bolja tržišta, da obogati svoj svoju proizvodnu paletu i tako dalje. A naravno, da li će dobiti 83, 82 ili 81, zavisi isključivo od tržišta, a tu isto tako ima mogućnost unapred da se obezbedi od kursnih razlika. Dakle, još jedan puta, ako danas neko izvoznik zna da će nakon mesec dana doći do 1.000.000 evra, on ima danas mogućnost da ode u banku, po principu kuc, kuc, dobar dan, ja nakon meseca dobijem 1.000.000 evra, koji vi meni danas kurs garantujete? Ako on ode danas u banku, banka će mu najverovatnije osigurati jedan kurs, recimo, od 82,5 i on može danas da proda to po 82,5, dakle da dobije 82,5 miliona dinara, sa time da će dati tek nakon mesec dana tih 1.000.000 evra i onda će mu banka dati tek 82,5 miliona dinara. Naravno, ako izvoznik smatra da je on veliki financijski mag i ako zna u kom pravcu će iti kurs, on će danas ćutiti, proizvešće robu, izvešće robu isto tako, dobit će 1.000.000 evra i naravno ako kurs umesto 82,5 bude 84, onda će hvaliti sebe kako je veliki finansijski stručnjak, a ako kurs bude 80, onda će kriv biti poslovne banke, guverner, predsednik, premijer, patrijarh, papa i da ne nastavljam cijelu tu listu, jel tako? Dakle, još jedan puta, ne bi trebao ni u kom slučaju da niti uvoznik, niti izvoznik da se igra sa tom pričom, nego kao što banke obezbeđuju kredit, isto tako bi svako izvoznik ili uvoznik trebao da ode kod banke, da se obezbedi od tih kursnih razlika, a to je jedino moguće onda ako se terminski kupi i proda to što je devizni rizik i da ljudi nisu s tome izloženi. Koliko često naši poslovni ljudi pribegavaju ovoj metodi? Nažalost, za sada još jako retko se koriste sa tim mogućnostima. Mi se iskreno nadamo da će toga biti sve više i više. Ljudi još uvek misle da je efikasnije da se pišu ljubavna pisma jednom, drugom, trećem, četvrtom, pa da se žale na istu tu državu kojoj ruku na srce jedan veliki broj ljudi malte ništa ne plati, ali očito Srbija, država duguje svima, a ja mislim da država može samo toliko da da ljudima koliko se u tu kasu i uplaćuje. Samo jedan primer, ako usporedite recimo odnos evra i dolara, Volkswagen i dan danas prodaje na američkom tržištu, iako je
dolar prema evru devalvirao za nekih 60-70% za poslednjih 7-8 godina, ali oni naravno ni po tačkom razno ne bi proizveli nadalje u Nemačkoj, znajući kakav će biti taj devizni efekat. Dakle, oni isto tako treba da se pripreme i ja samo žalim što i u 21. veku, kada ljudima koristite neke finansijske termine, da oni uopšte i ne shvaćaju o čemu se ovde priča. Da vam koristim jedan primer, naftna industrija Srbije uvozi dakle kupuje naftu u dolarima, mora da se plaće dolarima, nafta se prodaje u dinarima, jer tako, to je jedna ogromna devizna pozicija. Ja vam odgovorno tvrdim da ako se ta devizna pozicija u nekim drugim zemljama ne bi pokrila sa određenim finansijskim instrumentima, ljudi verovatno ne bi ostali tamo kao finansijski stručnjaci ni par dana, a kamoli par godina. Zanimljivo. Da se vratimo na štednju, rekli ste i prilikom otplate kredita, oni koji su ranije uzeli recimo stambene kredite da sa klauzulom da ga otplaćuju u dolarima, mnogo su bolje prošli nego da ga otplaćuju u evrima, ako sam dobro shvatila. Jeste, pošto za samo jedan primer, oktobra, novembra, decembra 2000. godine, jedan dolar je vredio 67, 68, bio je delimično i 70 dinara, a danas vredi svega 55. Dakle, još jedan puta, neovisno od toga što je dolarska kamatna stopa bila pre 7-8 godine viša nego što je kamata u evrima, zbog devalvacije dolara prema evru, ljudi su mnogo bolje prošli ako su uzeli taj skuplji kredit. Naravno, uvek je lako biti, kako se to kaže, general prosle bitke, ali je ovde uopšte pitanje zašto mi samoga sebe prinuđavamo svaki dan da ulazimo u tu bitku, a uopšte nismo sigurni u kom pravcu će se kretati sve te stvari. Samo jedan primjer, evo recimo Narodna banka raspolaže sa deviznim rezervom od 14,5 milijardi dolara. Imamo sofisticirane ljude koji gledaju 24 sata maltene dnevno šta se dešava na financijskom tržištu, šalju mi poruku uveče u 11 sati šta su radile američke federalne rezerve vezano za referentne kamatne stope, i mi na osnovu svega toga ne bi nam palo na pamet da se izlažemo nepotrebnom riziku prema švajcarcu, prema funtama, prema dolarima i prema evrima, pošto to prosto nije naš posao. Dakle, mi gledamo, ako su nam obaveze 70% u evrima, onda i mi naše sredstva držimo 70% u evrima, ako su nam obaveze u dolarima, onda mi naše sredstva držimo u dolarima, a ovde ma koga građanina pitate, on zna tačno i koji će biti kurs i dolara, i evra, i funte, a još jedan puta, nažalost, može to i tekako mnogo da košta svima građanima i naravno i tekako košta mnogo frustracije na kraju dana. Narodski rečeno da ja želim sutra da odem u jednu poslovnu banku i da uložim svoj novac u štednju, vaš savjet bi bio da ja štedim u kojoj valuti? U dinarima. U dinarima? Naravno. Što će reći? Pa, što će reći još jedan put, ali ako odete... Da, ću najviše zbog toga što štedim u dinarima. Pa samo pogledajte poslednje 2-3 godine ko je najbolje prošao. Sad neki ljudi, znate, nas kritikuju koji kažu kolika je kamatna stopa i koliko su ljudi zaradili u dinarima. A onda, znate, ja postavljam pitanje, pa jesam ja guverner Narodne banke ili Centralne banke Evropske unije, mislim, imaju oni tamo njihovog Jean-Claude Trichet-a, isto tako i Švajcarska centralna banka ima svoga Jean-Pierre Rota. Dakle, oni brinu naravno o svojim interesima, stvaraju svoju atraktivnu valutu. Isto tako posao Narodne banke je naravno da učini sve, da najatraktivnije bude ulaganje naravno ne u evrima, ne u dolarima, ne u švajcarcima, nego da najatraktivnije ulaganje bude u dinarima. Sad mi, nažalost, imamo još i dan danas jedan apsurd, da nam mnogo više veruje i poslovni bankar u Frankfurtu i u Londonu, i u Beču i u mnogim drugim zemljama, i mi imamo šta više problem od toga da ne privučemo pre mnogo toga kapitala, pošto su ljudi itekako zainteresovani da investiraju u dinarima, a sa druge strane imamo jednu štednju naših građana koji mnogo, mnogo više štede u evrima, pošto oni naravno treba pridodati sve ono što se dešavalo poslednjih 20-30 godina, štede u evrima mnogo radije nego što štede u dinarima,
Dakle, još jedan puta, najveći deo novo prikupljene štednje je u evrima, da bi onda posle toga bili frustrirani, kupio sam po 84, sad kad prodam 80, kupio sam po 83, sad kad prodajem je 79, pa onda ako neko prošao dobro i kaže, a ja sam kupio po 80, a sad kad ga prodajem po 82, ali još jedan puta, to je bitka, odnosno to su problemi od koje naši građani uopšte ne bi trebalo da uđu, imaju mogućnost, naravno, da štede u dinarima, mnogo je viša kamatna stopa nego što je u evrima, ne oporezuje se ta vrsta prihoda, dakle, još jedan puta, ako imate prihod od kamate u dinarima, za razliku od onoga u evrima, ne treba da plaćate nikakvu kamatu i naravno ne treba uopšte da brinete o tome da li će biti kurs 81, 83, 80, nego možete mirno da spavate i svaki dan kada dobijete novine, prvo pogledate vreme, pa emisiju koja će biti te večeri na radiju ili na televiziji, a tek posle toga, ako nemate prečeg posla, možete da pogledate i kurs, za razliku od toga kada i dan danas jedan veliki broj rađena kao prva stvar, koji je kurs. Ja zaista ne znam još jednu zemlju gde je važnija stvar od kursa je jedan televizijski program, politički događaj i tako dalje, a ovde, mislim, svako pokušava da bude neki veliki finansijski stručnjak, a zaista mu to ne bi trebao da bude posao. Da kažemo, koliko građani Srbije su ostvarili ukupnu štednju u protekloj godini? Koliko dinarskoj, koliko devizne? Što se tiče devizne štednje, ona, evo, poslednjih dana se približava i cifri od 5 milijardi evra. Što se tiče dinarske štednje, poslednji podaci krajem prošle godine su bili tamo negde oko 20 milijardi dinara. Jedan veliki deo, naravno, nove štednje je pre svega od sektora privrede, dakle oni naravno mnogo više imaju na svome dinarskom računu. Dinarske kamatne stope trenutno na štednje kod pojedinih banaka idu do 13, 14, 15% na godišnjem nivou. Ako položite na 2-3 godine, poneke plaćaju i 16, 17, 18%. Kad ja to ispričam u nekim drugim zemljama, jako je teško posto ga ljudima reći da, ali ima određenih zakonskih preduslova, dakle naši rezidenti naravno imaju mogućnost da tako štede, ali još jedan puta zbog svega ovoga što vučemo sa sobom i poslednjih 40 godina, jedan veliki broj građana misli da mu je mnogo bolje, pa makar i manje zaradio, pa makar i bio problema sa kursom, pa makar i plaćao porez, da još i nadalje štedi u evrima, umesto toga da štedi u dinarima i naravno da zaradi mnogo više. Jedna od vesti prethodnih dana bila je o tome da je u jednom od sudova u Beogradu donela presuda kojom je izrečena kazna za Jezdimira Vasiljevića, u narodu poznato kao Gazda Jezda, bivšeg direktora Jugoskandika, i onda je verovatno knedla u grlu mnogih koji su štedeli i imali problema sa vraćanjem te iste štednje. Jedno je sigurno, naravno, tu nema razlike da li je to dinarska ili devizna štednja, je li tako? Evo, nažalost, desilo se i to, ne samo građani, nego isto tako i poreski obveznik je morao na kraju krajeva zbog toga dodatno da uplati kasu, da bi se naravno vratio taj deo devizne štednje. Samo moram da vam kažem da on se ošvalio sa time, a mi to inače imamo u našem centru za posetioce Narodne banke Srbije, gde on u svojoj predizbornoj kampanji rekao da će tada cene biti za 100% niže. Međutim, ja sam pre neki dan doživio jedno pismo akcionara jedne banke koje su se hvalili sa time, dakle, hvalili se sa svojim neznanjem i tvrdili da akcije jedne banke su se smanjile za 150%. Dakle, neznanja zaista više nego dosta. Ja samo postavljam pitanje kako uopšte može dozvoliti nekome da se kupe akcije koji ne zna ni procente da izračuna, što je očito matematika osnovne škole, zato ne treba ni srednja škola, ali kažem još jedan put, evo, stigli smo već do ljudi koji smatraju da su se pojedine cene smanjile ne za 100%, nego i za 150%, dakle, međutim, hvala Bogu što takvi ljudi imaju samo akcije za sebe, a ne i banku, i da se ne kockaju sa novcima naših građana. Koje su najčešće pritužbe građana, klijenata poslovnih banaka na račun rada tih banaka kod vas? Što se tiče pritužbi, 2005. i 2006. godine kad smo krenuli sa tim centrom, pre svega su bile najjednostavnija pitanja,
dakle, po kom kursu se obračunava, da li je to kupovni, istorijski, srednji i tako dalje. Međutim, u posljednjih 6 meseci primećujemo sve sofisticiranija pitanja, pre svega vezano za to kakva vrsta hipotekarnih kredita, da li je fiksna ili varijabilna kamatna stopa za mene, šta da radim sa dobrovoljnim penzionim fondom. Dakle, očito i građani su sve više i više postavljaju pitanje na kakav način oni da ulaže svoj novac. Naravno, uvek je mnogo bolje ako takva pitanja mogu da reše sa svojom poslovnom bankom, ali naravno i mi stojimo na raspolaganju građanima, onda ako žele jedno dodatno mišljenje, za razliku od poslovnih banaka, mi ne uzimamo proviziju, mi nemamo nikakav poslovni interes u tome da li će neki građanin otići kod jedne, druge i treće banke. I naravno, od nas građani ne mogu da očekuju odgovor po principu idi u tu banku, tamo ti je najjeftinije. Naš posao je samo da građanima kažem ako uzimaju određenu financijsku uslugu, na šta treba da obrate pažnju, a posto ga je naravno na njima da se odluče da li će ići u jednu, drugu ili u treću banku. Veoma česte reklame pojedinih banaka tiču se visine, odnosno procenta koji nude na oročeni deviznu sumu i veoma često vidimo da je taj procenat vrlo visok u odnosu na standardni, pa prelazi 7%, 8%, 9%, 10%, a onda vidimo sitno u štampi na bilbordu, možda i ne primetimo, kako je sitnim slovima naznačeno samo za iznose preko 2000 evra, samo za iznose preko 5000 evra, samo za iznose preko 10.000 evra. I naravno, da li je to samo na prvih 6 meseci ili, dakle, još jedan put, ja naravno mogu da skrojim takvu reklamu i da kažem evo 20% na godišnjem nivou, onda stavim tamo s malim slovima, ali isključivo za prvih mesec dana i samo za novooročeni depozit i tako dalje. Ali još jedan puta, isto tako ti mediji su puni i reklama za mobilne telefone gde stoji ovako malim slovima, ali morate da napravite ugovor na minimum 24 meseca. Ili tako, cene bez PDV-a. Ili cene bez PDV-a. Isto tako reklame i za aute, i za, ne znam ja, neke sokove i tako dalje. Još jedan puta, za razliku recimo jednog obaveznog autoosiguranja, nigde nema zakonske prinude da neko ode i da uzme neki kredit. Ja uvek kažem, najbolji način, odnosno najbolja potvrda za građanina da tu nešto nije u redu, ako mu neki bankar kaže samo sad, hoćeš, nećeš prodato, ako sada ne uzmeš taj kredit, takvih kredita više nema, dakle to je najbolji znak da treba pronaći odmah vrata, izići iz toga, iz te institucije, dakle ja bih uvek uzeo sve te ponude banake na papiru, odneo kući, popio kaficu, prokonsultovao se sa jednim drugim, pozvao 0800 111 110, besplatni telefon Narodne banke Srbije, pitao o čemu se ovde radi, proverio naravno i sve ostale usluge, na osnovu toga bi doneo krajnju odluku, jer naravno svako treba da bude sumnjičav ako ode na neku zelenu pijacu i svi prodaju krompir po 50 dinara, odjednom neko nudi po 30 dinara, je li tako? Dakle, i domaćica zna da tu nešto nije u redu, ja se isto tako nadam da i svi ostali ljudi će znati da ako neko značajno odudara da tu nešto mora da bude u najvećem broju slučajeva, ali još jedan puta, građani sami odlučuju i sami treba naravno da proveravaju. A mi smo tu samo da njim pomognemo. Sredinom u drugoj polovini prošle godine vrlo kritički ste govorili o kratkoročnim kreditima, kredite koji nisu namenski, a koji se odobravaju. Govorili ste, čini mi se, da i to u određene meri može da utiče na inflaciju? Jedno je sigurno, u prvoj polovini prošle godine smo primetili jedno značajno povećanje, pre svega, tih nenamenskih kredita koji su se odobravali od strane banaka. Jer jedno je sigurno, ako je kredit uzet u cilju godišnjeg odmora, onda je red da se uzima na godinu dana, a ne da se uzima na 5 godina. Ako se uzima kredit za kupovinu kompjutera, a zna se kako se brzo tehnika razvija i zna da posle 2-3 godine taj kompjuter bukvalno sa stanovišta vrednosti je svede na nulu, da se ne uzima na 5-6 godina. Naravno, banke isključivo zanima profit, a to da li će građanin imati sledeće godine i čega da finansira ponovo jedan godišnji odmor, pošto se zato zove godišnji, pošto se ide jednom godišnje, to već njih mnogo manje zanima. Naravno, mi smo zbog toga preduzeli određene, da naglasim, nepopularne mere, ali to nam isto tako u opisu našeg posla, jer još jedan puta mi želimo samo da svedemo da ekonomski vek, odnosno
vremenski period u kome se koristi određena usluga bude ista kao što je finansiranje. Dakle, još jedan put, ako je godišnji odmor, treba da bude maksimum na godinu. Ako je auto, prosečni vek auta što se tiče svođenja na nulu, treba da bude negde između 5 i 7 godina. Još jedan puta, sam siguran da i građani to i tekako znaju i da oni isto tako vrše svoje kalkulacije na osnovu toga, ali kažem još jedan puta, mi smo samo hteli da svedemo da bude 100% saglasnost između onoga na koji vek se koristi i u kom vremenskom periodu se nešto finansira. Pravimo kratku pauzu. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure. Pričamo sa guvernerom Narodne banke Srbije Radovanom Jelašićem. Pričali smo o tome koliko su građani bezbedni. Zanimljivo je da će i banke biti bezbednije kada odobravaju svoje kredite, jer ste najavili da Narodna banka Srbije uspostavila saradnju i sa Poreskom upravom. Jedno je sigurno, mi smatramo da banke u ovim novim tržišnim uslovima, kada odobravaju kredite, treba da jedan deo svoga portfeja provere još jedan puta i kroz Poresku upravu. Dakle, mi ćemo očekivati od banaka da, ne znam, jedan portfej od 100, 150, 200 kredita jednu proveru vrše i sa Poreskom upravom i da provere. Da li onaj prihod koji je prijavljen je isto tako isti onom prihodu na koji deo je plaćen porez u prethodnoj godini, jer jedno je sigurno, ovde primećujemo još i dan danas da ima potvrda ako treba za zabavište, onda je mesečni prihod 20.000 dinara, ako treba za kredit, onda je mesečni prihod 100.000 dinara ili 150.000 dinara. To sam htjela da pitam, pošto bankari šalju kući. Zar nije pojma da prikažete veće prihode zbog kredita da biste bili kreditni? Da, ali još jedan put, ako vi prikažete danas jedan prihod od 100-150.000 dinara i naravno ako potpisujete prijavu u kome kažete ja sam saglasan sa time da moja poslovna banka ima mogućnost da to proveri kod Poreske uprave, onda će jako brzo da se uspostavi kod Poreske uprave da taj prihod koji ste vi prijavili banci, da nije povezan sa onim što za koji deo je Poreskoj upravi plaćen porez, to znači M će vas Poreska uprava juriti, M ćete imati problem sa poslovnom bankom, pošto će se ispostaviti da ste lažirali podatke vezano za to koji je vaš mesečni prihod. Dakle, još jedan puta, Poreska uprava će vršiti te provere, izići u susret poslovnim bankama, a naravno i poslovne banke će imati korist, pošto će znati da li imaju prave podatke ili je tu eventualno neko izmislio neku mesečna primanja samo zato da bi mogao doći do još većeg kredita. Koliko su banke obazrive kada razmišljaju o odobravanju kredita? To je, da li im je cilj da što više novca plasiraju ili postoji određeni rizik kojeg se zaista plaše i postoji dalje rigorozne procedure kao što je bilo pre nekoliko decenija? Da se banka boji da bi određena kuća mogla da daje na doboš. Skoro nismo imali takvu vest. Pa jedno je sigurno to što se tiče prodaje na doboš. Ja vam odgovorno mogu tvrditi da to što danas vidimo, to je tek početak, da će od toga biti iz meseca u mesec sve više i više. Jer jedno je sigurno, ljudi se nadaju, ljudi misle da će moći finansirati jednu mnogu mesečnu ratu, onda se nažalost i zbog objektivnih razloga mnogo što šta dešava, ali još jedan puta ni na te objektivne razloge jedna poslovna banka ne može da ima nikakvog obzira, pošto naravno deponent sa druge strane čeka da mu se vrati depozit i naravno ne može banka da isplati depozit ako nije naplatila svoj kredit, neovisno od toga da li su to neki objektivni razlozi za nevraćanje tog kredita ili eventualno neki subjektivni. Dakle, još jedan puta, od tih takvih prinudnih prodaja bit će sve više i više. Poslovne banke, to naravno svako i građanin treba da zna, imaju i svoju poslovnu politiku, kako se nagrađuje dobar posao i naravno čim više jedan šalterski radnik proda kredita i to dobrih kredita, tim imamo veću mesečnu zaradu i to bukvalno funkcioniše po principu zeleni venac, ko više proda paradajza, na kraju krajeva dobit će veću premiju na osnovu postotka i ja mislim da je konačno vreme da i građani uvide da je sasvim normalno, da i njih zovu bankari i da njim nude usluge, jer hvala Bogu
već par godina u tranziciji postale sasvim normalno da u mesari ima mesa, u pekari ima hleba, a u bankama ima kredita i to je više, nije ništa izvanredno. Naravno, bankari žele da kažu samo danas, od sutra zbog Narodne banke, zbog ove restriktivne politike i zbog one restriktivne politike, ali od kada malo po malo neki ekonomski stručnjaci kažu bit će sve manje i manje, ja nisam primetio da ima manje kredita, jer jedino što je bio cilj mera Narodne banke, a to je ne da smanje obim kredita, nego da uspore brzinu povećanja kreditnog portfelja. Mi smo to sa različitim uspehom, nekada uspeli više da usporimo, u nekim slučajevima manje, ali još jedan puta nikada ne bije cilj da smanjimo kreditnu aktivnost, nego isključivo da usporimo jedan ekspanzivan rast koji smo imali u određenim vremenskim periodima u poslednjih 4-5 godina. Kakav je vaš utisak? Da li su banke dobri trgovci, pa se zaista trude da imaju što više građana koji uzimaju po mogućnosti kratkoročne kredite, jer je tu zarada najveća i najbrža, ili pak se sve više okreću privredi, jer konstantno vidimo da se pojedinci iz privrede žale kako nema dovoljno dogovarajućih kredita za njihove tipove poslova? Dakle, stanje i u Srbiji je takvo kao i u svim drugim zemljama u okruženju. Naravno, svako ide ponekad se žali na to da na oročena sredstva nije dovoljno visoka kamatna stopa, a svi dužnici se žale, naravno, da je kamatna stopa onda kada se zadužuju previsoka. Jedno je sigurno, privreda se finansira ne samo od bankarskog sektora u Srbiji, privreda je, recimo, tokom prošle godine iz inostranstva direktno došla do dodatnih kredita negde iznad 2,5 do 3 milijarde evra. Dakle, toliko je direktno zaduživanje naših pravnih lica u inostranstvu. To je bilo slično i 2006. godine, kao što je bilo i 2007. Naravno, sve dotle dok je toliko veliki rizik, dakle, dok još imamo nekoliko nagomilanih i nerešenih ekonomskih, političkih problema i tako dalje, dok je takav rejting, dotle će još uvek biti relativno skuplje da se zadužuje u Srbiji nego što je to u nekim drugim zemljama, ali ja mislim da smo i do sada imali jedno značajno smanjenje referentne kamatne stope, značajno smanjenje cene kredita. Pre 2-3 godine kredit od 20% na godišnjem nivou bio je sasvim normalan, a sada ima, sada je prosečna ponderisana kamatna stopa na dug negde oko 11-12%. Pa da li je vaša preporuka da ja ove godine uzem recimo stambeni kredit ili ja sačekam još 3-4 godine ako cena kredita pada? Pa jedno je sigurno da ja to znam, prvo ja ne bi bio guverner Narodne banke, nego bi negde zaradio debele pare, jer jedno je sigurno kakva će biti cena kredita nakon 3-4 godine, to ne zavisi samo od Narodne banke Srbije, nego zavisi i od Evropske centralne banke. Naravno, tu se uvek postavlja pitanje, sa druge strane, šta će biti sa cenom nekretnina, jer jedno je sigurno u jednoj velikoj meri, iako ima više mogućnosti za zaduživanje, cene nekretnina su nesrazmerno u većoj meri povećane, dakle još jedan puta, u pojedinim delovima Srbije je bolje prošao onaj koji je uzeo kredit pre 2 godine po 8%, pošto je bila cena nekretnine niža, nego onaj koji uzima danas po 5 ili 6%, pošto je cena nekretnine u međuvremenu značajno se povećala i to znači da mu je danas finansiranje mesečne rate skuplje po 6% nego što mu je možda bilo pre 2-3 godine i po 7, 8, 9%. Dakle, još jedan puta, da je to toliko jednostavno, svako bi već uradio, ali kažem, na kraju krajeva to je tržište i naravno svi ljudi prilikom zaduživanja treba da gledaju po mogućnosti da se zaduže što manje. Pojedini ekonomski stručnjaci upozoravaju poslednjih meseci da Americi preti recesija zbog toga što tamo već mesecima za početak su počele da padaju cene stambenih kredita i plaše se da to uvod u stvari u recesiju koja bi mogla da ima efekte na sve države, pa tako i Srbiju koja je verovatno u nekom od poslednjih talasa. Još krajem 70. godina prošlog stoleća jedan od američkih ministara financija rekao za dolar to je naša valuta, ali ona predstavlja jedan svetski problem. Jedan veliki deo novca sveta, naravno isto tako i sa Bliskog istoka, devizne rezerve nekih zemalja iz Azije su i tekako u velikoj meri uložene u to tržište, dakle tržište nekretnina. Jedan veliki broj ljudi je uzimao kredit ne po principu da ima
mogućnosti da isplati mesečnu ratu, nego je nadao se tome da kao i do sada, ako kupi nekretninu za 100, prodaće nakon 3 godine za 140, 150. Naravno, kao što i kod akcija nema nikakve zakonitosti, ako ste danas kupili neku akciju za 10.000 dinara, ona može sutra da bude ne 12, nego može i da bude 7, 8. To se, nažalost, evo, sada i desilo. Zbog toga američke federalne rezerve su značajno smanjile referentnu kamatnu stopu prvo, pa posle toga drastično, pa posle toga i vanredno. Pitanje je naravno kada će to stići i do konačnog korisnika, dakle ta beneficija, jer jedno je sigurno ako pogledamo recimo naš region, neovisno toga što su federalne rezerve smanjile referentnu kamatnu stopu, rizik investicija u Srbiji i u celom regionu, dakle od baltičkih zemalja do Rumunije, Bugarske, Mađarske, se u mnogo većoj meri povećao. Konkretno to znači oni smanjili referentnu kamatnu stopu za 100 bazičnih poena, dakle za 1%. Kod nas ta marža se povećala, evo u Srbiji 1,2, u Latviji isto tako za 1% i tako dalje i tako dalje. Dakle, još jedan puta novca ima manje, novac košta više nego što je koštao pre 6 meseci i naravno uzima se na mnogo kraći vremenski period nego što je to bio pre. Isto tako kada se govori o tim inostranim ekonomskim uticajima na srpsko tržište, upozoravaju da je u cijeloj istočnoj Evropi izrazit pad cena hartija od vrednosti, a vidimo da poslednjih meseci isto tako su prilično loši indeksi i Beogradske berze, gde su akcije na prilično manjim stupnjima nego što su bila recimo polovinom prošle godine. Šta nam to ukazuje? Pa jedno je sigurno na tržištima gde je kvalitet hartija na nižem nivou, a to je sigurno Srbija, pošto mi od ovih 1500 akcija koje se kupuju i prodaju na Beogradskoj berzi imamo svega 3, gde imamo i audit sa jednim čistim mišljenjem, gde imamo jednu transparentnost, gde imamo jedan obim i likvidnost i tako dalje. Dakle, dok su me još pre 12 meseci svi živi pitali koju akciju da kupimo, pošto je bilo sasvim normalno da ako kupi ljudi nešto za 100, da će sutra vrediti 130, pa nakon 2-3 meseca 150. Nažalost, jedan veliki broj ljudi je tek sada počeo da čita šta je kupio, u šta je investirao i da shvati da to što se danas kupi za 100 može da sutra vredi samo 80 ili 70. To što se desilo u svetu, zadesilo se nažalost i u Srbiji, naravno i naši investicioni fondovi ulažu to i dobrovoljni penzioni fondovi ulažu za to, dakle to sve ide dole, ja se samo nadam da će to biti privremeno, ali isto tako ljudima još jedan put, a pre svega onda kada pada tržište je mnogo, mnogo važnije da li su uložili u kvalitet ili su samo išli tamo gde idu svi, pa onda posle toga debelo platili. I da se vratimo ponovno na krize pa da zaokružimo priču. Jedan od naslova u štampi bio je da su bankari zatečeni odlukom Narodne banke Srbije da od 1. jula i dozvoljeni minus bude tretiran kao kredit. Da li su oni dakle zatečeni ili ste vi tu meru najavljivali? Mi smo to najavljivali, a šta više to se već ojavilo u službenom listu poslednjih dana prošle godine, dakle krajem decembra. Ovde se odnosi samo na 1%, mi samo smatramo da je princip jako važan, dakle i da onaj minus po tekućem računu koji se može uzeti, a ne uzima se, obavezno, dakle da treba da se iskoristi onda kada se uzima obzir mesečna rata, ali kažem još jedan puta, ja sam već navikao zaista za poslednjih par godina da sve što je dobro, to je zahvaljujući poslednjim bankama, sve što je loše u ovom finansijskom sektoru, za to je isključivo krivac Narodna banka, još jedan puta i ova mera kao i sve ostale mere iz sfere supervizije su bile diskutovane sa poslednjim bankama, objavljene u službenom listu, svi oni znaju kada će biti, to znači da svi oni su već i dan danas i juče i prekjuče uračunali to onda kada su građanima obezbedili kredite i nema naravno nikakvog opravdanja da zbog toga sada ekstra povećaju cenu svojih kredita. I kada pričamo o novcu više od sat vremena, ne možemo da ne dotaknemo pitanje bezbednosti u celoj priči. Kako ste reagovali kada ste saznali za slučaj Societe Generale gde je jedan službenik doveo banku u tako nezgodan položaj? Pa, to je prilično planirani prihod za 2008. Nezgodan položaj ne samo te banke, nego isto tako i svih akcionara, pošto ta banka je otprilike 40-50% svoje vrednosti izgubila na tržištu u jednom jako kratkom vremenskom periodu. Jedno je sigurno, ja vam mogu reći da i 21. veka i ovim najsofisticiranijim vremenima se još i dan danas prave primitivne greške. Ljudi, nažalost, ne uzimaju ozbiljno da treba svi da imaju svoj password, da se ne smeju
ulaziti u tuđi kompjuter, da ljudi obavezno moraju ići na godišnji odmor, jer tek onda kada ljudi odu na godišnji odmor se ispostavi da li je neko igrao na 2-3 mesta, paralelne igre, pokušao samoga sebe da prikriva. Jedno je sigurno, jako je važno da u takvim slučajevima ne snosi država nikakvu obavezu, dakle i ovde, pošto je većinski vlasnik Societe Generala privatni vlasnici, dakle ovde oni su ti koji snose naravno odgovornost i oni su ti koji će doneti određene odluke i vezano za management i vezano za te zaposlene. A što se pak nas tiče, važno je reći da je Societe General banka u Srbiji jedno zasebno pravno lice sa zasebnim kapitalom, sa zasebnim godišnjim izveštajom, managementom i tako dalje i tako dalje. I ona ni na kakav slučaj nije pod uticajem svega onoga što se dešava u Parizu, što ja mislim jako dobro. U žutoj štampi prethodnih nedelja se pojavio tekst i o tome da je Narodna banka Srbije imala određenu neprijatnost, da su je prevaranti ojadili za najmanje 50 miliona dinara. Vi znate o čemu govori? Naravno, znamo o čemu se govori. Radi se o jednom događaju, zaista nesretnom događaju koji smo imali u jednoj od filijala. Dakle, mi smo zbog načina obrade, zbog efikasnosti rada lepo propisali naše procedure i rekli da novac se ne izračunava odmah, nego treba da se stavi u jednu providnu plastičnu vreću. Mi smo naravno menjačima i dali tu plastičnu kesu, u čega posle toga su trebali menjači da stave novac, da donesu i posle toga krajem radnog dana da se to obrađuje. Međutim, neko se setio, to je naravno nužno, ali još nije dovoljno, ali nažalost imali smo i ljude koji su sedeli sa druge strane, pa su primili tu providnu najlonsku kesu sa novcem koji je bio stavljen naravno u jedan neprovidan koverat. Dakle, još jedan put, ta procedura je ispoštovana, kobajagi, ali na kraju krajeva ipak nije, da bi se onda ispostavilo da u toj kesi koja je zatvorena nije bilo deviza, nego su bile neke druge novčanice. Mi smo ovde sve odradili što se nas tiče, dakle, i proces je u toku preko MUP-a i isto tako i prema zaposlenima preuzeli određene restriktivne mere, ali kažem još jedan puta, ovo je jedan jako ozbiljan posao i isto tako i za naše zaposlene naravno jako važno da ljudi bukvalno, kako bi se to reklo, budu na oprezu 24 sata dnevno, pošto uvek ljudi pokušaju nekako da se snalaze i da iskoriste neke rupe. Po našemu ovde naravno nije bile nikakvih rupa, ali očito neopreznost naših zaposlenih je doprinalo do tome da ako proces se ne završi, ako ne pronađemo toga čoveka koji je načinio takvu štetu, da onda na kraju krajeva to treba da ide na teret Narodne banke. Navedeno je ovde da su se desila dva takva slučaja. To je bilo sa jednim istim menjačem tokom dva dana, ali kažem još jedan put, proces je u toku što se tiče našeg dela i naravno isto tako i zaposleni snose određene konsekvence kako se stanovišta posla, isto tako i financijske konsekvence. Pa je li banka ćutala zbog istrage o tome? Mi naravno, kao i do sada smo ćutali, isto tako ćemo i u budućnosti ćutati, ali kažem još jedan put, to je onaj deo koji naravno možemo da iznesemo u javnost, ali kažem još jedan put, i mi isto tako treba ponekad da se setimo da još jedan put sa druge strane se radi 24 sata i pokušavaju se zaista sve cake, svašta iskoristiti, odnosno isto tako i neoprezan rad pojedinih naših zaposlenih. E sada, ako na kraju ta osoba ne bude izvedena pred sud, to znači da je to šteta na račun Narodne banke Srbije. Da li to znači da je to šteta na račun svih građana Srbije? To znači pre svega da će to biti na štetu, naravno, zaposlenih koji su radili u tom delu, dakle tu se zna i ko su radili i dokle su radili. Ali je šteta suviše velika u odnosu na njihove zarade. Još jedan puta mi ćemo naravno uraditi sve, pre svega ljudima, dakle jedan broj ljudi je odstranjen sa posla, isto tako njim je koeficijent smanjen, a ja se isto tako iskreno nadam da ćemo uspjeti da pronađemo tog prevaranta, jer zna se ko je i zna se šta je i tako dalje, ja sam siguran da ćemo na kraju krajeva ući u trag. Dakle, zabrinutosti za prosto straha od opasnosti da bi sličan slučaj mogao da se dogodi nema?
Jedno je sigurno, ja se iskreno nadam da je to bila dobra pouka za sve zaposlene Narodne banke. Za svaki slučaj to je bila jedna i tekako dobra pouka za mene. Dakle, ljudi ne samo treba da se najstriktnije pridržavaju svim procesima i procedurama, nego isto tako naravno treba da obrate pažnju i na suštinu. Dakle, još jedan puta, sada ljudi kao kažu da, bile je to stavljeno u providnoj kesi, ali niko nam nije rekao da iza toga ne sme da bude stavljeno u tri druge kese i stavljen tamo možda neki kikiriki semenke. Mislim, to je zaista prilično nisko, ali kažem još jedan puta, oprez naravno treba da bude pre svega onda kad se radi sa parama, ali samo naravno nije nikakvo opravdanje, ali mi nemamo i dan danas, nažalost, jednu nedelju da se neki menjač ne napadne, da se neki novac ne ukrade i tako dalje, i za svaki slučaj ovde što se tiče velikog obima novca sa kojima Narodna banka posluje, za sada smo još, hvala Bogu, ipak prošli i tekako bezbedno. Da zaključimo, vi ste guverner u 2008. već koju godinu zaredom? Čekajte da računam, ovo će biti sada četvrta. Da li je ovaj problem najveći koji ste imali kao guverner? Sa stanovišta ovakve vrste pronevere, ovo je daleko, daleko najveći. Da li postoji nešto da biste naveli kao svoj neuspeh? Pa jedno je sigurno, ja sam se iskreno nadao da što se tiče poverenja u dinar da će biti mnogo, mnogo veća posle 4 godine. Na kraju će se ispostaviti da je bilo mnogo lakše da se izborimo sa zatvaranjem ovih banaka nego što je vraćanje poverenja u dinar. Nažalost, tu ni finansijska računica ne pomaže. Dakle, već 2,5-3 godine svi pričaju o tome koliko je efikasnije da, i koliko je isplativije da se uloži u dinar, a na kraju krajeva, nažalost, još i dan danas najveći broj građana se odluči, neovisno od toga kakve rizike snosi, da se ipak štedi u devizama. Ja bih se isto tako nadao da će ove godine biti inflacija mnogo, mnogo niža nego što je to bila naravno prošle godine. Mi ćemo uraditi što se našeg dela tiče, ali nije dobro ako se sve to uradi pre svega sa instrumentima monetarne politike. I naravno, ja bih isto tako želio da imamo jedan nov program sa Međunarodnim monetarnim fondom, pošto bude malo sebičan. To pre svega stvara nama jedan lagodniji život, pošto ne moramo onda stalno da mi budemo babaroge, nego može se malo i MMF koristiti, jer sada kada njih nema, očito za sve stvari opet smo krivi samo isključivo mi, dakle u Narodnoj banci Srbije. U redu. Pre nego što vam se zahvalim na razgovor, moram da vas pitam zbog specifičnog naglaska. Odakle ste nam došli? Dakle, ovako, ja sam rođen u Baji, u Mađarskoj, 68. godine. Završio sam osnovnu školu u mome selu. Otac mi se zove Marko, mama mi je Smiljka. Dakle, kod kuće sam uvek naravno pričao srpski, odnosno tada se je zvalo srpsko-hrvatski. U Budimpešti sam završio, tada je još bila srpsko-hrvatska srednja škola, sada ima posebno srpska, ima posebno jedna hrvatska gimnazija. Došao sam da studiram u Beograd 87. godine, ovde sam završio ekonomski fakultet. Posle toga sam studirao u Americi na postdiplomskim studijama, posle toga otišao u Frankfurt 95. tamo radio u Deutsche Banci. Sasvim slučajno upoznao par ljudi u Srbiji, obećao sam njim nešto neobavezujuće 98. da ako se nešto desi, bit ću ja spreman eventualno nešto da uradim, i tako na kraju završio prvo kao viceguverner u Narodnoj banci tada još Jugoslavije, posle toga Srbija, posle toga i kao guverner Narodne banke Srbije. Hvala vam najlepše. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, čuli smo guvernera Narodne banke Srbije, gospodina Radovana Jelašića. Bila ova emisija Bez cenzure u produkciji televizije KTV iz Zrenjanina. Hvala svim TV stanicama koje nas remituju u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Prijatno večer. Bez cenzure.